Slušajte, golubove hranim tu na ovom klupu golubove. Golub je plementa životinja jednostavno. Narod priča da su golubovi ovaj... Od goluba možete dobiti samo ornitozu, ništa više. Ja sam razgovarao sa ljudi pričaju gradskim štakorima. Kako je gradski štakor? I čim više poznam životinje, sve više mrzim ljude. Znate, životinja vam jedinu pravu, istinsku ljubav da, ako se prema njoj ponašate kako treba. Ovaj se tuče, a on je isto. Se tuče, jadan. Bori se za opstanak. Bori se za opstanak kao i ljudi, samo oni se bore na kulturan način, a ljudi idu preko leševa i preko svega. Kopajtić Anton sam. I ovaj, u mirovini sam, ali pošto moram plaćati stan, moram plaćati dopunsko, imam jedan kredit još 3 godine, tako da živim jako loše. Jako loše živim, ali... A slušajte, i na doktore sam potrošio oko 100.000 eura, da mi jedan doktor 2013. utajio da imam rak grla, a dobro, nije bio progresivan, pa su ga spalili na zavodu za tumore na Črnomercu, tako da sam to riješio. I sad opet po doktorima idem. E, sad odoše. Vratit će se, ali teško, sad je nešto prestrašeno gadno.